Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Ljudi, danas ćemo nabildat lika u online headballu. Vidite da se skupio malo na i sljedećem video headballa će biti otvaranje spina onog jakog za 50. Sada ovo malo da vidimo. To budem igrao. Friendly match to isto budem igrao. To isto budem igrao. Znači dobit ću 6 diamanta. Ove su mi najlakši za sad misije. Pa ću danas ili sutra snimiti otvaranje kad mi padne dobar spin. Znači sad idemo lipo. Ako dobijem ono spinu na bildarku slika. Vidite ovo tu. Neće se kupiti sranje. Tako da si novog lika uzeo, vidite. A ne možeš staviti na račun. Ja mislim. Ne, ja mislim. Rep ćemo maknut i selovat use za 30.000 bit će lovi. Naočale one su bile jako skupe. Ne znam mi koliko su koštile. Znači djete su koštile. Imamo 400.000, imam neke, i ovo ćemo selovat za 27.000. Selo ove za 32, još imam 511.000. Use, mislim da 2,5 će doći, ne 3,5, dobro. Nije loš početak, znači sve ovo majica, dobro. Use, sell, ovo majica nije baš jeftina, 60k. Ja sam je kupio, tako da ljudi, sad idemo raditi svog lika, to je mog lika. Pa prije platim ono u meću, evo je dobro, to ja imam da. To sam dobio. Evo spinu, znači lika nadiramo. Kupit ćemo, koju majicu da uzmem? Da uzmem možda čekajte da uzmem uzet ću ovu dobro 40.000 sam izgubila kopačke ove da se slaže boja. A to imam. Yes. Use. Sluške nećemo, nego ćemo uzeti ovaj rog. To. Yes. Uzet ćemo ovo bijelo, možda ima još neke bolje slušalice, naočale, ove naočalice nisu loše, da ovog uzmem, neću, da bar imam 700.000. Kupit ćemo ove smo rekli. Prošes jes. I rep. Ja se jes. Koji rep da uzmem? Da uzmem od ovaj. A ne, nećemo imati rep. Dobro, evo ga lik.
još smo u plusu 410.000 eura, ili smo 300, 100.000 smo u plusu, ovo su jeftinije stvari. Kako vidim nešto store. Možda bi bolje pasao ovaj lik. Ili ova cura. Ne, lik ovaj tu. Da, ovaj definitivno ovaj. I ljudi, to je to od ovog videa. Ja se nadam da vam se video svidio. Ako je, ostavite like, share i subscribe. I do sljedećeg videa veliki pozdrav!